Dragi maturanti, dobar dan. Pošto ste Vanju lepo pozdravili aplauzom, ja bih volio mene zvižducima, ali što jače. Boga mi je jedan od jačih zvižduka za ovih 15 godina. Dobro, mala šala. Hvala vam. Da vam kažem odmah na početku, bit ćete u direktnom prenosu prvog dnevnika RTS-a, pa se potrudite da budete najbolji ovog puta. Ovim maturantskim plesom naravno završavate jedan period svog života koji se odnosio na srednju školu i ulazite u svet odraslih. Ja vam toplo želim sreću u svetu odraslih, ali pre toga vam želim da upišete fakultete, da predstavljate Pirot na najbolji mogući način širom Srbije i da se vratite u Pirot kao mnoge generacije iza vas. Želim vam sve najbolje u životu i hvala vam.